U selu Gibarac u Domu kulture proteklog vikenda zvanično je počela sa radom folklorno-rekreativna grupa za uzrast dece od 3 do 14 godina. Inicijatori i organizatori ovog projekta su Milica Stevanović i Jelena Malić, dve devojke iz Šida koje se dugi niz godina bave folklorom. Osnovni cilj otvaranja folklorne grupe u selu je organizovanje aktivnosti za decu, kao i podsjećanje na tradiciju i kulturu koja se sve više zaboravlja. Ovu ideju podržala je i mesna zajednica sela Gibarac. Početkom 2018. znači odmah su nam se pojavile dve devojke, Jelena i Milica, koji duži niz godina se bave folklorom i koje su izrazili želju da hoće da pomognu nama u mesnoj zajednici u selu, znači da našu decu malo obuče i da podsete na stare folkloru i da podsete kako našoj staroj tradiciji. Mi smo to sa oduševljenjem prihvatili i kažem, danas ste bili prisutni gde se prvi dan vrši upis i sutra će biti drugi dan i gde je odaziv izuzetno velik, znači već trećina dece naše iz sela se odazvala prvi dan upisu i smatram kako to bude teklo dalje, da će sve veće i veće interesovanje biti i da ćemo na kraju svi zadovoljni biti što se ovde nešto dešava. Na iznenađenje svih odazvao se veliki broj dece koja žele da igraju, pevaju i uče o našoj tradiciji i kulturi. Zbog velike želje i interesovanja za folklor prijavilo se nekolicina dece starijih od 14 godina, tako da će se formirati i starija grupa folkloraša. Trenutno na spisku je upisano 46 članova folklorne grupe. Probe će se održavati svake subote i nedelje od 11 i 12 časova.